Sad ću otvoriti svoju prvu kutiju nove FIFA 365 za 2014. godinu. Kupio sam, kao što vidite, dve kutije, dve cele kutije. Obe ćemo naravno otvoriti, vidjeti šta ima. Ovo sam dobio od Polidora. Naručite na Polidor sajtu polidor.rs. Vrhnućemo u prve sličice da vidimo koliko ćemo da uzmemo. Aj malo da pojačamo, ja mislim da će za ovaj put 11 kesica biti dosta. Pogledajte kako to izgleda u ruci, znači kesica je 90 dinara, ovdje imamo 1000 dinara FIFA 365. Sličice prelepo izgledaju, daj da otvorimo. Idemo sa prvom, prošli put smo dobili 4 My Golden Team igrača, bilo je ekstra, obavezno pogledajte i taj prvi video i onaj drugi gdje smo otvarali 10 kesica. A sad startujemo baš sa zlatnom sličicom, odlična, ne znam ko su ovi, i evo ga. Kraljevski grb, koliko dobro izgleda, prebrutalno, ovi grbovi izuvaju ove godine, izuvaju. Prošle godine su bili brutalni, ove godine su još bolji. Real Madrid, odlično, jako mi sviđa. Ovo ću sačuvati, ovo bi dobio duplikat. Opa, evo ga duplikat. Ovo je ženski futbaler sa finala, Highlight Španjolka, okej. Dobili smo jednu, ovo je Benfica, jel tako? Ja mislim da jeste. Onda smo dobili jedan Villarreal. I ovaj kod, ne znam da li skupljate kodove, da li popunjavate taj digitalni album, jer to recimo nije iskreno zanimljivo. Kucao sam one kodove i to, ali bukvalno nikad ne uđem u toj aplikacije, sami stoji na telefonu bez veze. Liverpool, lepo, lepo, okej. Bajčetić, da li je on u Liverpoolu, vidite i to. Uuuu, svjetsko prvenstvo za žene, gledajte koliko je moćna. Slično, stavili su i Španiju, i Englesku, i Japan. Ovo su, u stvari, dobitnici nagrada, zlatna lopta. Zlatna lopta, zlatna rukavica, ne, ovo je zlatno stopalo, ovo je zlatna rukavica i najbolji mladi, i ta najbolja mlada igračica. E, okej, lepo. I i City, i Real u dve kesice, kako brutalni. Znači, samo da je na zlatnoj pozadini ne bi bilo toliko lepo. Ali to što piše ovdje i klub, i titule, i odakle su, koliko su uzeli titula u Engleskoj, znači top, topina, topina. Onda imamo ove, ovo su oni na južnoamerički klubovi, malo još Liverpoola, evo ga Van Dijk i novi kod. Ok, nije loše za sad, dva grba u dve kesice, skoro solidno. Da vidimo, da vidimo, da vidimo, evo ga gospodin Pepe, ok, Porto, pa smo dobili malo Villarreala, pa smo dobili malo Juventusa, Juventus mi izgleda predobro, znači volio bi da imam dres ovog Juventusa, toliko dobro izgleda, ne znam ima da li se kupi negdje kod nas. I ljudi moji, treća kesica, treći grb, ovaj put Milan, znači dobijamo bukvalno najbolje klubove iz svih zemalja, prejako. Onda nova zlatna sličica, ovaj put sa svjetskog prvenstva. Bolji vratno mladi igrači, da, izgledaju jako mlado, okej, super, ne znam koji su. Idemo dalje, četvrta kesica, mi ga šibamo, pun gas. Pun gas ga šibamo, dođe po 5 kesica, neka izokrenuta, bit će ovdje, čini mi se, My Golden Team sličica. Okej, imamo južnoamerički, pa imamo novog Mesija, Di Mariju i Alvareza, ovo mi je duplikat. Baš sam Mesija dobio duplikat, ako nekog treba Mesi, nek se javi, juhuhu! Verovato trenutno, pošto ostali su povređeni, najbolji igrač City-a, Phil Foden, neverovatna glava, odličan igrač, mlad momak, tako dobro igra. I ljudi moji, dobio sam 5 My Golden Team sličica, 5 ukupno, a sve različite, brutalno. Evo sad dodajemo i ovog Fodena na kolekciju My Golden Team sličica, odlično. Htio sam reći, evo je Fiorentina, ali ne, ovo je onaj Maribor. I imamo AC Milan timska sličica, top, evo ga, i Leao je tu, kako dobro izgleda, kakva faca ovaj Leao, e, ima i njegov dres, brutalno, brutalno, to je deo njegovog originalnog dresa koji sam dobio u drugoj kolekciji, a jao Milanu, evo još malo Milana, tu je Hernandez, odličan, tu je dres Juventusa, kako da, ovo mi se ne sviđa toliko, ali ovaj njihov glavni dres su dodali žutu, brutalno, mislim da su najbolji, ove sezoni imaju najbolji dres, ubedljivo Juventus, najbolji dres ima. Sanchez, ok, lepa zlatna, onda smo dobili još jednu zlatnu, Di Maria, je li on u Benfici, jao, je li on Benfica, jeste, verovatno. A onda smo dobili Paris Saint-Germain i kod, ok, idemo dalje, idemo dalje, idemo jače, cepaj, cepaj, kako se dobro cepaj, kako se otvari, znači bukvalno te kesica tera da otvaraš još, ajde kupim još jednu, ajde otvorim još jednu, daj još jednu i ljudi moji, treći Messi. Znači ne znam da li će ja vredi nešto ovaj Messi, ali evo ja već dobijem 3 komada. Onda Južna Amerika, ohohoho, kako moćna sličica, kapiten Partizana, Sveta Marković, Nikola Antić, novi igrač i novi golman, i Aleksandar Jovanović, brutalno, Jovanovića su tako uhvatili dobro, svaka čast, prelepa slika, prelepa sličica, odlično, ovo zlatno obožavam, Frankfurt, malo Intera i kod. Ostalo je još 7 kesica, ne znam da sam izvukao više ili manje, ali trošimo polako, trošimo, cepamo, otvaramo, kidamo ljudi moji.
Predobre su, predobre su. Nova zlatna, fino izgledaju, ove zlatne kidaju. Ame oće, ja ovu sam već bio dobio, jel da? Jesam. Belić, Kanute i Severina. Duplikat, lepo, ali duplikat. Onda smo dobili malo Intera, pa smo dobili malo Porta, pa malo City-a. Palmer i Philips, okej. Otvaraj sljedeću. Prošli put sam dobio, moram da priznam, mnogo više My Golden Team igrača. Tako da me više usralo ovako kad sam kupio kesice, nego iz cele kutije. Za sad slabo My Golden Team. Malo ponovo Porta. Ovo je Villarreal, golman izgleda vrh, malo, evo pa je taj Ines ili onaj drugi južnoamerički, koliko dobro izgleda dres Uniteda, ljudi moji, i ova crvena boja, do duše oni koriste sad crne dresove, verovatno to su kasnije objavili ili da li FIFA nije, to je Panini nije znao, ali top izlazi, još jedan dres i onda idemo i na Liverpool, evo, a ne, jeste ovo crno-beli, jeste, ja, kao da sam vidio zeleno. Gledajte ovo, dres Uniteda kao da izgleda zeleno na mojoj kameri, a u stvari kad gledaš izgleda crvenkasto. A ovdje izgleda zeleno. Sad, da li moja kamera bolje vidi od mene ili ja ne vidim boje, ne znam. Ali, da li ona to osvetlila? Znači, ovdje izgleda zelenkasto, a ja kad gledam izgleda crno, evo ne znam. Znači, dres i Uniteda i Liverpoola u jednoj kesici, brutalica. Brutalica, kidelica, Premier Liga ove sezone, mnogo zanimljiva. Izgleda City neće uzeti titulu. Kako je krenulo, boga mi, definitivno, evo ga City. Onda idemo malo na Bayern, Bayern je jako slabo, ništa Bayern nismo dobili, to mislim da je ovo duplikat. Malo ova zelena, malo Porto, timska sličica, nema Pepe, interesantno. I malo, okej, kod, ostale su još tri kesice. Samo tri kesice, ljudi moji, za ovo otvaranje. Ajmo jako, načeli smo prvu kutiju od 50 kesica, znači ima da se otvara još tona. Znači ću spriti da skupim ceo album iz ovih kesica, malo će naravno mora da bude menjanja. Ove me ne zanimaju previše, malo Real Madrid, nisu neki popularni igrači, ali definitivno lepe sličice. Malo Marseille, Marseille jako slabo dobijao, Inter i digitalni kod. Dve kesice ostale, samo dve kesice ljudi, samo dve kesice. Mora neki My Golden Team igrač da bude, inače se baš razočaran sam dobio samo Phil Fodena. Mora da bude još jedna, mora da bude još jedna, što je ova izokrenuta, da li je to My Golden Team? Ne, to evo, ja se žalio slabo Marseille i evo ga grb Marseille, brutalni, kao sam ga vidio, možda sam ga dobio u ranijem otvaranju, ne sjećam se. Malo Ajaxa, timska sličica Arsenal, dobili su City 1-0 napokon, su pobedili sve timove. Evo po prvi put malo i Zvezde, Kangva i Stamenić. Sve različni igrači, ne mogu da verujem. Dva igrača City-a, dve My Golden Team sličice, dobili smo malo pre Phila Fodena, sad sam dobio i Kevina De Bruyne, znam neko ko bi jako volio da ima ovu sličicu, ako dobijem duplikat poklonit ću mu je, brutalna. Evo ga, oba igrača City, ja ne znam da li su bacili još nekog iz City, ali evo, opravdala ova kutija već sada, vrate, kupiš kutiju, ono, Kevin De Bruyne i Phil Foden, dva vrata najskuplje igrača u kolekciji, svaka čast, idemo ljudi moji na finalnu kesicu i da vidimo šta će biti u njoj, možemo li izvući još jednog Golden Team igra, bi da bilo previše, ja sam zadovoljan sa ova dva, ne treba mi više u ovih 10 kesica, ajde vidimo šta je ovdje, dobro. Onda smo dobili jednu zlatnu, znači vjerojatno neće biti My Golden Team, čim ima zlatnih, Panata, timska sličica, lepo izgleda, malo ovi južnoamerikanci, Kangva i Mitrović, okej, i digitalni kod. Koji igrač je bolji od ova dva, napišite u komentarima, koji bi se vi više obradovali, ove su kidalice.